Ne, sam da vas poznaje, da će vam doći, znači pečanje na lozu, da nije malo zavanj, sviđa. Daj, bio, daj, daj. Sad sam jure. Sad sam jure. Redio, redio, daj. Mogu li ja koju riječ? Jutro sam isto rekao, a to ću ja uraditi, ja ne znam hoće niko sa mnom. Tražit ću dozvolu da šetam gradom. Podnijeću zahtjev opštini, podnijeću zahtjev policiji, da mi dozvole da šetam gradom. Morat će odgovoriti ili će me odbit ili će reći da šetaj. Sljedeće ću tražiti da mogu govorit, pa ili će me odbit ili će reći možda govorit. Da mogu disat u ovome gradu, i to mi moraju odgovorit. Da mogu jest, i to mi na to mi moraju odgovorit. Znači na sve mi moraju odgovorit. Ako ne odgovore, znači rekli su mi nemoj šetat, nemoj govorit, nemoj disat, nemoj jest. Onda umri. Stavit ću crnu kofu preko očiju, krenut ću tamo preko onom dola. Ja sam spreman da me ubiju, da su oni spremni, ne znam. Hvala. Bravo, Dara. Ja sam malo pročitala zakon o javnom redu i miru u našem kantonu, pa sam našla i ovo da buka motora, sirene, auta stvaraju silnu buku. Ja nigdje nisam naišla na tu odredbu u zakonu da pištaljke stvaraju buku. Toga nema. Pa zato bi ja voljela da i ovdje se obraćam našoj dragoj policiji, da mi oni kažu koji je član, koji stav, tačka zakona to predviđa da se pištanje kažnjava i zapravo kolika je čujnost decibela ovoga megafona. Ja ne znam da li neko od vas ovdje stručnjak da procijeni kolika je čujnost decibela. Ne znam. Kamo vi? Gospodine ime vašeg oca. A zašto, što vas legitimišu? Što sam građanin. Što ste građanin? Je li imate neko bolje objašnjenje za legitimisanje ljudi? Možda što sam se zgojerom. Jeste pričali s Gojerom? Ma jesam iz Zagreba. A to je novi zločin u Mostaru. Da će nam i malo dokument vaš. Aha, dobro. Hoćeš ti da snimaš dok ja dajem dokument? Može se. Pusti, dobro. Ama ja ću platit sve, ne boj. Ima sudija za... Nemojte, ja ću Bešliću, pa Bevandi, pa sudi, pa neću... Mi ćete prijatelji, samo vi svoj posao. Pa koji? No, uredio, uredio. Samo tačna adresa stanovanja. Dobro. A možete naći da ne znaš što je ovaj gospodin držav. Mi radimo svoj posao, da ti mi stanje. A zašto je dobio kaznik? Ko je rekao da je dobio kaznik? Kolega je rekao, zapite... Da. Pa ja sam čuo. To je. Vama, gospodine, nismo ništa dužni, da, to ode. Ja samo gospodine dužni. Mi smo da vršili naš službeni uranj. Doviđenja. Doviđenja, više.